Ne, ne. Jesi rekao svoj nadimak? Jel ti rekao? A? Koji moj nadimak? Ne znam da ima nadimak. Nemam nadimak. A proliv? A nemaš a proliv? A nemaš a proliv? Brate, to je iz osnovne škole, ono, to znači, to toliko je nebitno da, mislim, ne treba pričati uopšte o tome. Ne znam ja da li je nebitno, te zanima šta je? Šta je bilo u školu? Nije, stvarno je nebitno. Zanima devojku, čuti sad, zanima devojku. Slušaj, Sveti Sava, priredba. Dan škole, ludilo, pukla ona sala 200 metara, ko šaku polumetara peva u njoj. I sad mi stali i on krene, pored učiteljice stao i krenuo onu molitvu, uskliknimo, ko to kuca tako pozno, u dubini noćnog mira. I vidi, mi on odjednom zelen, zelen, plav, zelen, nema ga više ništa, ja rekao, nemam pojma šta mu je sad, možda je tek zaboravio, možda je trema, možda je, kad ono, on se prejeo vanilica i ovako, ako stoji, sve mu ovako curi govnu niz nogavicu i pravo učiteljici u cipelu špiciku. Dva sata smo se smejali, zaboravili i Svetog Slavu i Slavu i Savu i sve pozaboravljali ovi.